sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U Beogradu na Kalemegdanu, nedaleko od Pobednika, nađeno je telo muškarca sa prostranom ranom na glavi. Prvi rezultati govore da je reč o samoubistvu. Telo nađeno u žbunju. Tri patrole policije nalaze se na Kalemegdanu. Uviđaju toku. U slučaju je obavešteno nadležno tužilaštvo.